nazad! A ne nazad! Nešto smo promašili. Ma niste, joj! Ja tamo Kako da se nazad, šta? zaštine. Trumfovi! Imaš trumfovi. Trumfovi! Slikaš trumfove! Kako nazad? A nemoj nazad, majko mila. Aj ti mama snima da vas snima. Mene ja užasno loše izgledam na tim vašim slikama. Što najgore stvar baš izgleda Ja dobro. onako izgledam. Ma ne izgleda. Kako onako izgledam? Pa ono te blicne. Stare slika poboljšava. Tamo ima jedna okej. A daj! Pauza! Ova! Okej. I ovaj Saša koji ga gleda ovako, ja tako gleda kako on je u bandijera. Ej, Saša, došao meni jedan cilj ovako 25-6 godina. Šta je tebi, kaže, a ovako nabildan, sav nabildan. Boli me, kaže, ovdje.